Iako na debiju Gerda Jetovića kao profesionalnog boksera pred novosadskom publikom nije bilo mnogo gledalaca, on je imao dovoljno motiva da na ubedljiv način odbrani titulu evropskog šampiona u VBO verziji. Već u prvoj rundi sudije su zbog knockdowna brojale francuskom bokseru Abdelu Hakimu Bergalu, koji ni jednog momenta nije uspeo ozbiljnije da zapreti našem bivšem reprezentativcu i takmičaru Vojvodine. Meč je završen u trećoj rundi tehničkim nokautom posle izrazite nadmoćnosti Ajetovića. Od prvog sekunda od kako sam ušao u ring, to je bila moja taktika da krenem na njega, da vidim gde je, šta je. I naravno, veliki udarac je pao njemu na bradu i našao se već u nekoj u drugoj, trećoj minuti. I našao se na podu i tu sam već video da ja vodim borbu i znao sam da ću ga završiti, a sad bilo je samo pitanje vremena. Meč u kojem je Gerda Jetović prvi put branio titulu evropskog prvaka trebalo je da traje 12 rundi. Međutim, naš bokser je želeo da pre toga okonča meč i u tome je uspeo. Gerda je poslušao boksom onako baš kako smo se dogovorili. Nije respektovao ovog protivnika, fantastično odboksao, mislim da je publika zadovoljna napustila ovu salu. Žalim što nije došlo više publike, ali sledeće godine nadamo se sabrakom da ću krstiti rukave s nešto ovom ringu. Osvajanjem titula evropskog šampiona i sada prvom odbranom, Ajetović je ispunio tek deo svojih planova. Naredni cilj je osvajanje titule svetskog prvaka. Pa sada padam na poziciju broja 5 i naravno nadam se da ću dobiti priliku i šansu da se borim za prvaka sveta, a prvak sveta je Stiglić, Rus, koji je veoma, veoma dobar, koji je u zadnjoj borbi pobedio Artura Abrahama prekidom u četvrtoj rundi. Na odbrani titula evropskog šampiona u super srednjoj kategoriji u velikoj sali Spensa izostala je veća podrška Gerdu Ajetoviću. Bilo je pred meč i finansijskih problema koji ipak nisu uticali na učinak našeg boksera.